Slede najnovije vesti iz sveta show biznisa. Stoga da počnemo. Dara Bubamara itekako ume da uživa. Nakon brojnih destinacija, ona je ovoga puta posetila i Istanbul. A kako se tamo provodi, saznajte u narednim minutima. Ubijaš me ćutanje, dovodiš do ludila. Nevinu me kažnjavaš, nisam to zaslužila. Dara Bubamara je iskoristila ovo leto da obiđe nekoliko luksuznih destinacija. Nakon odmora u Grčkoj, Crnoj Gori, Monte Carlo, Hrvatskoj, Maldivima i Zanzibaru, Dara je otputovala u Tursku. Pevačica uživa u čarima Istanbula i koristi svaki momenat da okusi luksus u svakom smislu te reči. Da joj je odlično na topljoj strani i da joj ne fali Srbija, pokazuju i njeni video snimci koje redovno šeruje na svojim zvaničnim profilima. Veliki pozdrav svim gledocima Demsa televizije. Ljubi vas i voli Dara Bubamara. Bend Dijamanti predstavio je novu pesmu koja nosi naziv Moja ili ničija. U narednim minutima poslušajmo ovu numeru. Svirajte mi tužne pesme, nek se čuje, nek se zna, da sam noćas tužan čovek ja. Voleti je niko ne sme, kao što je volim ja, ili moja ili ničija. Voleti je niko ne sme, kao što je volim ja, ili moja ili ničija. Jedan od najtraženijih bendova na ovim prostorima, Dijamanti Band, uradili su novu pesmu koja nosi naziv Moja ili ničija. Iako zbog situacije trenutno nema nastupa, momci su odlučili da budu vredni i svoju publiku obraduju novom pesmom. Muziku i tekst potpisali su Milan Miletić, a aranžman je uradio Saša Nikolić. Od ove pesme mnogo očekuju, a vi ukoliko niste, poslušajte novu pesmu Dijamanti Benda Moja ili ničija. Svirajte mi tužne pesme, nek se čuje, nek se zna, da sam noćas tužan čovek ja. Voleti je niko ne sme, kao što je volim ja, ili moja ili ničija. Sutra od 20 časova budite uz vašu DMSA televiziju i još jedno izdanje emisije Lepša strana sveta, koju vodi i uređuje moja koleginica Ivana Ilić-Labija. Bilo je ovo sve od nas za danas. Vidimo se i sutra, ali sa novim pričama. Do tada uživajte u muzičkom programu vaše DMSA televizije.